Nakon uspešne kampanje povratka srpskog carstva, mnoge države su zatražile moju pomoć. E, mrzi me da krinđem sad nešto. Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme. Danas vraćamo... Sovjetski savez. Age of Civilizations 2, jer ste tako izglasali. Što je krajnje ironično, jer smo demokratskim putem došli do uspostavljanja komunizma. Čari ozbiljnih tema. Nikad neću uspjeti da pobedim na sobstvenim izborima. Mogu samo da zamislim koliko će 12-godišnjaka komunista da svrši na ovaj video. Ali, Igore, ti očigledno ne znaš komunizam čim ga toliko prozivaš. Subscribe, lupi zvono, da ne bi završio gulagu i vozi! Rusija, Rusija! Drž se Putine, vraćamo ti imperiju. Technology points. Šta mi je najbitnije? Mora populacija da raste. Istraživanje. Raste. Mislim da totalno pogrešno igram ovo i dalje. Nema veze. Prihodi od produkcije, poreza, od poreza. Slobodno možemo da povisimo takse. Navikli su ljudi u komunizmu da ne ide. Šta im je ovo? Investicije, ulaži, šta gotovo znači, roba, sve ulaži, ulaži. A Similo i Mim može trenutno da ostane mrtav, to mi se sviđa. Zato što sve je malte nehomogeno. Iz nekog razloga na zemlji ima samo 2000 vojnika, ovolika zemlja, i možemo li da pritisnemo svi zajedno F u chatu za ovu ovde mrljicu, nadam se će to neko regulisati. To mi prvo i daje ideju, hajde da se sprijateljimo sa Srbijom. Hoće savez? Okej, super. I prvo da napadnemo naravno Baltik, da ispunimo geopolitičke strahove ove tri države. IRL. Kome trenutno možemo da garantujemo mir? Možemo garantujemo mir Turskoj, s njime ćemo potpisati pakt o nenapadanju, sa Kinom obavezno. Kina može da nam bude jako dobar prijatelj. Savez sa Kinom ne još, ali poboljšaj odnose definitivno može. Da li da u duhu Drugog svjetskog rata sklopim savez sa Nemačkom? Definitivno moraš da se braniš sa milion strana, međutim, to je također i prednost. Zamisli napadnete Kinu, na primjer. Ona toliko toga treba da uradi, toliko vremena da izgubi dok bi došla i oduzela mi nešto što je kapitalno, što je generalno, inače, IRL dobra strategija kod Rusije. Mi u srećima, vidiš što Krim nije ruski ovde, nisam ni provalio. Dobra, ajde, više ne gubimo vreme, smorio sam samog sebe. Ajde. Svi su nas iskejtovali redom, Britanci, Danci, Kamerun, big deal, Irska, bože moj, šta je ovo, Mozambik, dobro, koga boliju, ali imamo i dobro, odnose, nebitno. Idemo na jadnu malu Estoniju, nadi da nam se ništa neće desiti. To mi je baš krivo što u ovoj igrici nema Europske unije, NATO ili bilo kakvih drugih saveza, ne znam, hoćeš napadneš Nemačku i onda te napade i Ameri zbog toga. Venja, šta kaže, ušli smo u zlatno doba što se tiče nauke, pa naravno, science is key, objavi rat Estoniji. Ovih 6000 nek motre na potencijalnu Latviju, oni su nisu ni Latvija. Greatest Soviet Republic of Latvija. Čekaj, napravim neku montažu. Uuuu, 3000 vojnika! Šta? De si pošao, my dear dude? Uff, to je zabolelo. Šta se dešava na Balkanu? Balkan, kao i uvek, primer mira u svetu. Sa našim dobrim prijateljem Belorusijom, pakt o nenapadanju, za sada. Obuči vojnike ovde zato što mi nešto smrduzka je malo ovde. E, sad ima kinte na izvolite. Što znači da mogu i malo da se naružam tu. Čisto nek bude malo, znaš, potpisali smo mi taj sporazum, ali... I ovde kod Finjske. Znamo koliko su se Rusi namučili s Fincima u Drugom svjetskom ratu. Nekada. Vi ođe. Vi tu, a ti, moji dobri prijatelju, ovdje. Pa da vidimo. Pročitane su vam misli, Estonci. Greatest Soviet Republic of Estonia will be ours. Ok, Estonija je rešena. Ne mogu više da koristim izraz rešiti. A da se ne trpim da će ljudi pomisliti da sam autističan. Vreme je za svačiji omiljeni mim! Jej! A, Similui. Jesu stavili, koliko su procentorno stavili Rusa da ima? 2%. Apsolutno tačno. A, Similui.
Evo, pričali smo baš pre neki dan da je u Estoniji i dalje, ja mislim, tipa 25%, čak i više po nekim procenama da su Rusi i dalje. Ajde da napravimo još jedan predivan ironični preokret u ovoj našoj alternativnoj istoriji, a to je da potpišemo pakt o nenapadanju sa Amerima. Ko zna, možda istvorimo neki dobar savez? A ne, diplomatski odnosi prekinuti, dobro. Nije baš nešto alternativno. Srbija, pripremi se za rat protiv... Je li ovo uopšte alternativna istorija? Šta se dešava? Sljedeća naša žrtva bi bila Letonija. Greatest Soviet Empire is attacking Latvia. Kako se osjećam moćno kad sad najjačom državom na svetu napadam najslabiju državu? NATO 1999. 5000 vojnika! Ne, Latvio, čekaj samo sekund. Samo sekund, nismo se mi razumeli. Ne. Nisam ja vas napao, čekaj. Mislim da sam totalno pogrešno ovo procenio. Ajde da tražimo primirje na sekund. Pre nego što krene jurnjava ona po celoj mapi što prezirem strastveno. Mogu sve ovo da im uzmem? Ništa. Onda idemo da mimujemo ovaj region asimilacijom. Mislim da imaš bitnije prioritete. Severna Koreja pakt o nenapadanju, može, rado. Severna Koreja, our greatest communist ally. Litvanija pakt o nenapadanju, morat ću da odbijem. Zato što ne vjerujem da ćete trajati toliko dugo. That's what she said. You? Oni bre osvoje celu Hrvatsku, ja sa Rusijom ne mogu osvojiti dve države bre. Osvojili su i Sloveniju. Damn! Ne znam zašto ja pregovaram u njihovo ime, ali... Okej, you have my blessing, pošalji zahtev. Yes. Prioriteti, moji dragi prijatelji, prioriteti! Opa, Poljska, Ukrajina, veliki rat. Veliki rat između dve velike države. Austrija je progutana od strane Italije, Francuska je Njemačku progutala, Holandija je napada Dansku, Finska, Švedsku. Dugo iščekivani rat između Kine i Indije. Interesantno, čekaj da malo to bolje sagledamo. Boga mi, Kine će da ih proguta. EZ. Daj bre, udri ove, šta čekam do 2023. da napadnem ove jadne, jao kako sam ja ispao glup. A daj bre, moram da čekam mir, jao kakav sam ja dement ispao. Ništa, ajde, vidi ovo 200 vojnika. Ajoj, ja sam najgori prećednik ikada. Pa daj da napadnemo Litvaniju. Nema više čekanja, objavi rat. Greatest Lithuanian Republic, Soviet Republic. To je onako onaj posljednji njihov... Trzaj, ne da se Litvanija poštuje njihov trud, ali nema ništa od toga. Dobre, ovo je jednostavno. Dobro, Litvanija je gotova. Sada želim puno vojnika da postavim uz Poljsku, zato što me oni jako zabrinjavaju. Generalno, istorijski gledano me zabrinjavaju, s obzirom da su pobedili Ruse u međuratnom periodu. I to ne samo Ruse, nego Sovjete. Međutim, Ukrajina uzvraća udarac. Srbija, pripremi se za rat protiv Sao Tome i Principe. Ej, šta god vi želite, podržavam. Odnosi su sasvim okej u suštini, da vidimo. Da, ovdje imamo potpisane paktove, sve osim sa Finskom. Oooo, koliko je vruće, jebote. Ćemo napadamo Azerbejdžana. Šta si se usrao, brate, udri. Uff, što je sigurno. E, da vidimo. Azerbejdžan ga ispušio i ovaj ga ispušio, dobro. Mi napadam te tu i ovdje te napadam ovako. Baku ima nenormalno vojnike. Što ću ja da... izbalansiram dodatkom ovdje. Dobro. Će oni tu da udare. A mi ćemo zato da udarimo tu. Ovdje ovako istovremeno. Istrošili ste se, Azerbejdžanci. Nepromišljeno, Azerbejdžanci, moji dragi. Baku, srce Srbije. Bože, Baku, srce Rusije. Idemo ka jugu. Sve ovo mjesto zove Gandža.
Valjda mi to YouTube neće cenzurisati. Jermenije, daj molim te pristup, molim te pristup. Please, vojni pristup. Please, vojni pristup. Ne, morat ćemo napadnemo Jermeniju da bi mogli da uđemo u Azerbejdžan. Da završavamo ovaj video pre nego što dobijem toplotni udar. Letonija objavi rat, recimo. I ti udri isto na njih. Nema više Letonija, onih 5000 vojnika, boga mi ima, ali... No match for our Russian troops. Mir je istekao sa Hrvatskom. Weird flex, but okay. Bitno da je ganđa naša. Smiješno. Greatest country in the world, Rusija. Zauzet Baltik, zauzet većina, doduše, dobro, ostalo nam još Gruzija. I, ajde, evo, čisto da zadovoljim vaše sve želje. Asimiluj, bla, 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 bla. Rusija je sada najjača svetska sila. To bi bilo, to ne mogu više izdržim, toliko sam se preznojao ispod ove kape, hipertermiju ću da dobijem. Like, share, subscribe, sledeće nedelje radimo kosovski boj, bit će ludnica, nemoj slučajno da se nisi subscribe-ovo. Doniraj na Patreonu što su već uradili svi ovi divni ljudi, budi jedan od njih, živjeli!